hrabri, slobodoljubivi, dostojanstveni građani Pirota. 17. decembra ima jedan čovek u ovoj zemlji, ima jedan čovek u ovom gradu. Taj čovek u ovoj zemlji se zove Parizer Dahija, a ovaj ovde je njegov obor knez ili mali Dahija u Pirotu. Izlaze na izbore i pozivaju građane da glasaju za njih i dele i oni neke balone po Srbiji i piše na tim balonima jedan i piše al. I dele i ovde Piroćanci neku olovku i to ovako se radi. Dakle, pukli ste i Parizer Dahijo i ti gospodine Vaskiću, ispunio se punoća vremena i vreme je da vam neko kaže, a sada dio. U osnovu to je i omiljena pesma Parizer Dahije i ja vas pozivam da tako ispratite i Vasića i Parizer Dahiju u Beogradu. I nije slučajno što su izbori tog 17. decembra i nije slučajno što je Srbija posle 23 godine izborila plasman na evropsko prvenstvo u fudbalu. Poslednji put takav uspeh zabeležili smo pre 23 godine, kad smo ujedno ispratili i režim Slobodana Miloševića. Sad je vreme da odigramo drugo poluvreme i da ispratimo i režim Aleksandra Vučića. Samo ću vas podsjetiti za one starije koji su tada imali godina kao ja, ali i ove mlađe koji se tada nisu rodili. 21. septembra 2000. godine na poziv Tome Panajotovića govorio sam u Pirotu. Tri dana pre pada Slobodana Miloševića, danas je takođe četvrtak, tri dana pre pada Aleksandra Vučića. A zašto mora da padne Parizer Dahija? Pa zato što sam danas bio u prodavnici i kupio sam kilo čvaraka i kilo čvaraka košta kao 3000 dinara. Kao 3 bitcoina. I bio sam u prodavnici i bio sam na tribini posle prodavnice i kaže mi čovek, ja sam naprednjak i lažeš da su čvarci 3000 dinara. Ja sam kupio za 1500 dinara. A koliko si kupio? Pa pola kila. Pa mogu si za 750 dinara da si kupio četvrt kila. A to je 3000 dinara, čoveče. Otreznite se ljudi, naprednjaci, gotovo je. Valjda su ljudi u Srbiji progledali. Mi smo ljudi u zlatnom dobu do guše. A vala je došlo i preko guše. Svuda u svetu, za čoveka koji za 24 godine vladavine jednim gradom ili za 11 godina vladavine jednom zemljom, koje do ovde gudno ruku u narodni džep. Svuda u svetu za takvog čoveka bi se reklo lopov, lopovčina, kriminalac. Samo se u naprednoj Vučićevoj Srbiji za takvog čoveka kaže sposoban čovek. U što je to sposoban čovek? I onda nastaje problem. Naša deca idu u školu sa decom sposobnih ljudi. Vrate se iz škole i kažu tata, mama, vi ste nesposobni. Da vidite kako je Perićin tata sposoban. Mercedes ga vozi u školu, Audi ga odvozi u škole, ima kuću veću od Radojčićeve, ima tri puta da ide na letovanje, dva puta na zimovanje. To je sudbina jednog Perice u ovoj zemlji. Da je reč, 18. decembra u ponedeljak, kad se vaša deca vrate iz škole, kazaće vam, mama, tata, prošao sam pored Peričine kuće, stoji velika tabla i piše konfiskovan u korist građana Srbije od kojih je ukradeno. Znaćete da je pobedila lista broj 7, Srbija protiv nasilja i lista broj 3. Protiv koga se mi borimo na ovim izborima? Protiv dobro organizovane mafije. Srpska napredna stranka je postala političko krilo organizovanog kriminala. Jedna od definicija mafije u svetu je sprega režima i organizovanog kriminala. I mi tu spregu svedočimo svakoga dana. I mafija nije slaba. Oni su za ove izbore kandidovali najbolje što reprezentacija mafije ima. Tu je i Belivuk. Tu je i Belivučević. Tu je i Belivučićević. Tu je i Belivučić.
Evo njega da setimo. Kuca se malo i na vrata zaboravljenih asova, tu je i Vojislav Šešelj. Otišlo se i do dijaspore, tu je tetka iz Kanade, pa teča sa Jovanjice, pa teča sa Krušika. Ali, i mi nismo bez dobrih igrača. Šta mi imamo na dresu? Imamo broj 3 u Pirotu, levi bek, imamo u Srbiji 7, desno krilo Slobode. Budite desno krilo Slobode, budite stup odbrane ovoga grada, pa da onda 17. decembra u ponoć organizujemo doček za tetku iz Kanade. Da odemo do Vulinove kuće i kažemo, dobreče, dosta tetka iz Kanade, da vidi kako radi gramofon. Evo kako peva kuta i gramofon. Evo dakle te pare. Evo ko je to zaradio. Zorana Mihajlović na kraju svog mandata, kao ministarka, kaže mrtva ladna. Srpska napredna stranka je postala džuboks za bogaćenje i bahaćenje pojedinaca iz redova Srpske napredne stranke. Pa da vidimo gde su žetoni, malo. Da vidimo gde su naši žetoni. Pa da onda kad ubacimo žeton, pustimo 17. neku našu pesmu. Recimo, Pada vlada, dobra pesma. Da vidimo kako to Srbija peva. Da vidimo kako će oni posle da pevaju. A u specijalnom sudu za organizovani kriminal. Evo ga, Vučić, po ceo dan putuje po Srbiji. I glumi Broza. Kaže, ja sam isti ko Broza. I bolji sam od Broza. Više sam od njega napravio. Ja gledam tog čoveka, vidim otvara neke stadione, vidim čoveka, hoće štafetu, hoće slet. Čudi me da botovi nisu napravili poštansku marku sa likom Novog Broza. Imali bi malo problem, ne znali bi znali koju stranu marke da liznu. Valjda bi liznali pogrešno. A dobro, to je sve život. Imali bi i građani Srbije problem, ne bi znali na koju stranu marke da pljunu. Pa bi možda neko iz zatvor išao. Ljudi, on ima slogan. Srbija mora da nestane. To je njegov slogan. Ja kažem, Srbija mora da ustane, Pirot mora da ustane, vi ljudi mora da ustanete, svi mora da ustanemo. Ustavni smo ljudi. Evo je gospodina Solića, on je ustao. Ustani da te vidimo. Imam poruku za tebe i one koji su te prebili. Srbijom neće upravljati onaj koji ima jače mišiće, koji ima dužu lopatu, dužu devetku sa prigušivačem iz Kosovske Mitrovice, bolji snajper iz Nemanjine, već onaj ko sme da iskorači pred zlo, kao Dragan, kao vaš budući gradonačelnik, kao svako od vas ovde. Budite hrabri, slobodni ljudi, iskoračite pred zlo. I kažite, mi vas ne bojimo, jer nas je više, a to ćete videti u ponoć 17. decembra. I zato vam dajem reč, dajem vam reč. U našim će rukama lepršati zastave slobode i vijoriti se barjak pobede. Drzna li se neko da nam uzme te zastave, u rukama će nam ostati motke. A onda zna se šta na kraju bude. Niti ide, kulin kapetane, niti ide, niti će ti doći, niti se nadaj, niti pogledavaj, džabe raniš, Vulin Aleksandra, niti je sposoban za vojsku, niti se Srbija umiriti može. I neka zemlja progovori, i neka se otvore nebesa, ali kraj je tiranije SNS-a. To je tirani, živjela sloboda Srbija! Da pokažemo šta znamo, da pokažemo kako okovi, postoji krila, da pobjede, svi